Pored moga brata Nikole i mene, sa nama je i za umetnička porodica koju čine vrsni umetnici i muzičari i eto mi prezentujemo muziku koju stvaramo i eto neka kruna našeg rada bit će obeležena kako ovde, tako i u Palacu u Beogradu 10. maja, tako da došli smo da obiđemo Pirot, da uživamo sa ljudima i da uživamo u muzici. Mislim da će proći kroz jedan kolaž emocija koji život sadrži, počev od nekog iskušenja, od tuge, od patnje, od prisećanja, pa sve do radosti, sreće, veselja, proslavljanja, i ispunjenosti, tako da mislim da ćemo im to priuštiti i nadam se da će posle koncerta izaći zaista ispunjeni. Pa eto, gusle nisu toliko tipične, odnosno proporcionalno nisu bile toliko prisutne kod žena tokom naše istorije, pa i danas je to tako, ali postoje devojke, postoje žene i danas sve više, s obzirom da su gusle nekako malo i dobile medijsku afirmaciju koju u suštini treba da imaju. Naša muzika je u suštini muzika koja se trenutno stvara, znači to je jedan spoj tradicionalne muzike i moderne muzike, tako da generalno imamo zadatak da negujemo našu publiku i da ih naučimo na novi zvuk, što je zaista teško, ali opet reaguju iskreno, instinktivno i mislim po komentarima da zaista dolazi do njihovih srca, to je u suštini glavni cilj. Pa eto, pored Srbije, Crne Gore, Republike Srpske, ovih zemalja okolo nas, izlazimo i u inostranstvo, imamo dosta koncerata. Prošle godine smo imali jedan veliki koncert u Kataru, tako da spremamo se i za Ameriku. Imamo dosta planova, dosta toga što treba realizovati. Eto, na putu smo ka tome. Tako da, ono, trudimo se da damo maksimum od sebe. I naravno zaista smo oduševljeni, prijatno, dobrodošli sam ljudi iz Pirota i organizatora i ljudi koji se bave i tonom i scenom, tako da hvala im na tome i eto, nadam se da ćemo moći se